Sinoć je moj gost na sceni Bata Stojković, Beogradskog Zvezdara teatra, jubilarni 100. put izveo predstavu Bajka o pozorištu. Komad koji publika već 8 godina rado gleda u ovoj pozorišnoj kući. Sada jednog od glavnih junaka igra naš Tihomir Tika Stanić. Dobro mi došao i hvala ti puno što si došao kod nas. Hvala što ste me pozvali. Pa dobro, lepo, imamo stvarno puno lepih tema za tebe, a volela bih baš da krenemo sa ovim 100. izvođenjem i da nam kažeš kako je bilo. Ma divno je bilo, ja sam tužan. Što? Otišao posle tog izvođenja, zato što sam se setio koliko je trebalo truda, muke, napora i tako da neke razne ljude ubedim da igraju u toj predstavi. Jedan od njih, jedan moj vrli prijatelj, on nije hteo, mesecima sam ga molio. A ko nije hteo? Bane Zremski. Što nije hteo? Nije mu se dopadao tekst i tako i nije hteo. I onda je umjesto njega igrao jedan drugi glumac. I onda posle jedno 30 izvođenja predstave, taj, mislim 40, ne znam tačno, taj drugi glumac je napustio predstavu. Miša Samolov je igrao tu ulogu. I ja sam onda pozvao Baneta, uspeo sam u stvari da prvo zovem njegovu ženu, da nju ubedim, da ona njega ubedi i on je prihvatio da igra. I onda je se javio, kaže, pa pročitao sam tekst, kaže, pa to je ono što sam ja odbio, ja neću to da igram. I onda kažem, to reši sa Zvezdarom. Kažem, ja mislim da su oni već zakazali. I onda brzo pozovem telefonom Miru sa Zvezdara i kažem, sad će zvati Bane da vrati ulogu, kaži mu da mora da plati kaznu 3000 evra da je predstava rasprodata, a prodata u Valjevu i tako. I ona mu to kaže, on ostane. I prvo igranje je bilo njegovo u Valjevu i kad je osjetio publiku, pošto igra fantastično. Kad je vidio da ipak to nije tako loše. Igra fenomenalno. Ne, ne, on nije, to se nešto kosilo. Bilo je protiv nekih njegovih načela. I sinoć smo isto o tome pričali i svi smo bili srećni i tako. Ja sam onda se setim svih tih muka. To je jedna od muka koje sam imao. Jer ja sam na neki način inicirao da ta predstava dođe na Zvezdaru. Ali to je jedna neverovatna priča. Jedna priča o tome kako se zabunio jedan taksista. Ja te molim da nam ispričaš kako je ta predstava došla do Zvezdara teatra. Ja sam krenuo u Beogradsko dramsko pozorište. Taksijem, dakle. Da, taksijem. I moj prijatelj, reditelj Marko Misirača dao mi je tekst Demon iz Debar Male, on je hteo da to radimo u Beogradskom dramskom pozorištu i ja sam to poneo upravnici, tad je bila Maša tamo upravnica i u razgovoru s taksistom ja odjednom vidim da me je dovezao na Zvezdaru i kažem, čoveče, ne, Beogradsko dramsko, Crveni krst, on kaže, evo, gasim taksimetar, vozim te do tamo, ja kažem, ne. Ako smo ovde stigli, ja ću ovde izaći. I tako verujem, u životu se često tako ponašam. Ako sam već stigao tu, znači postoji neki razlog zašto sam tu. I izađem i uđem tamo i zateknem Duška Kovačevića i Brku, Nenada Brkića koji je bio pomoćnik upravnika tada i ispričam im da sam slučajno, greškom tu došao taksim. Oni mi naravno ne veruju. Mislim da je jedan poverovo, umeđu vremenu. Koji je poverovo? Pa jedan sigurno jeste, a jedan sigurno nije. A šta su mislili da si im rekao? Pa mislili su da je to neki uvod. Da je to neki uvod u priču za početak komunikacije, razgovore i tako. Uglavnom, ja kažem, kad sam već tu, evo, šta mislite da radimo ovaj komad? Oni kažu, ne, nama sad treba jedna komedija. Kažem, okej, odem, javim se ovom reditelju Misirači i kažem, oni bi komediju. On kaže, upravo mi je Vlada Đurđević poslao tekst komedije jedne. To je ova predstava koju sad igramo. Ja to pročitam, vratim se s tim tekstom nazad i tamo to prihvate i posle još nekih peripetija mi izađemo s tom predstavom. Mi smo umeđu vremenu, to je Vlada Đurđević je u stvari to napisao po motivom onog filma Kavez za ptice, igra tamo i Gene Hackman, ima i francuska verzija tog filma. To je priča o glumcima u jednom siromašnom privatnom pozorištu, čiji sin jednog od njih, treba da oženi ćerku jednog političara koji je konzervativni političar. I onda se oni, ti glumci, da bi se dopali ovim političarima, oni se pretvaraju da su tradicionalisti, da su vernici, a sve su suprotno od toga. A ovi političari, da bi se dopali svojim budućim prijateljima, se pretvaraju da su proevropski, da su moderni, savremeni. To je jedna divna priča u ovo naše vreme. I onda se tu nastaje onda karambol i nastaje komedija velika. E sad,
ono što je jako zanimljivo u tom tekstu, mi ponekad dok to igramo, pomislimo, Bože, ljudi će pomisliti da mi improvizujemo. Recimo, desi se u društvu nešto što se u našoj predstavi spominje, ali bude toliko, izvinjavam se, aktuelno i toliko vruće da verovatno publika ponekad pomisli da mi improvizujemo i da smo mi tog časa smislili komentar. Ali u stvari to je originalni tekst, jel? Na nešto što se tog dana pojavilo u vestima. A se promenilo ipak za ovih 100 izvođenja? Ništa nismo menjali. Dve smo samo ubacili rečenice. Aha. I to pre nekoliko godina. Imamo jedan divan ansambl. Nekako smo se svi našli i volimo se na razne načine. Ovaj Bane Zremski, koga ja sad ogovaram, on i ja igramo zajedno već više od 3 decenije i volimo se i privatno mnogo i već se ljudi nekako raduju po garderobama. Volite i dalje, jel? Kad po garderobama sada, da, se ljudi raduju kad nas vide zajedno jer znaju da ćemo da gunđamo jedan protiv drugog. Stalno gunđamo jedan protiv drugoga i stalno se žalimo jedan na drugoga. Ali smo igrali bezboj predstava. Samo smo predstavu Art, koju ćemo evo, recimo igrati u februaru opet u ateljevu, preko 200 puta odigrali. Igrali smo Pirandela zajedno, Čovjek, zver i vrlina, 100 puta. Igamo, ne znam koliko smo bezbroj predstava smo zajedno odigrali i nekako se osjećamo kao partneri i razumemo se. Tamo u predstavi je Vesna Stanković, koja igra fenomenalno tu ulogu, tu ministarku, gospođu, Miki Krstović, Iskra Brajović, Stefan Radonjić, Snežana Savić. I mi se onako, kad se skupljamo za predstavu, tako vidi se u nama, u očima našim, se vidi radost, što se vidimo ponovo i što ćemo to igrati. A kad se završi predstava, ljudi izlaze ozareni. Evo, ja sam jutros dobijam poruke, kažu mi Mira, gospođa iz menjačnice iz moje ulice koju sam pozvao da gleda, kaže, smijem se, jutros se smijem, još uvijek se smijem. Znači, prošlo je 12 sati. Od toga sigurno nema ništa lepše. A da te pitam, i sada 8 godina kasnije, je li dalje ništa ne zarađuješ od te predstave u odnosu na broj karata koje kupiš i podeliš prijateljima? Ne, zaista od te predstave, to znaju gore na Zvezdari, ja uvek kupujem toliki broj karata da mi ništa ne ostane od honorara. Zvezdara je koncipirana tako što honorari glumaca se isplaćuju kao od prodatih ulaznica, pa određen procenat, za glavnu ulogu je to veći procenat, za manju ulogu manji procenat, nisu to velike razlike. Od prihoda se tako Zvezdara funkcioniše već 30 godina ili više od kad je rastala. Ja zaista nikad mi ne ostane ništa, jer za svaku predstavu kupujem ulaznice, jer nekako volim da što više ljudi koje srećem, prijatelja, poznanika, pozovem na tu predstavu, jer to je jedna od onih predstava gde se zaista vidi neki smisao pozorišta i gde pozorište, to je naša predstava, bude zaista neka vrsta ogledala društva u kome živimo. I ta predstava, bez obzira koliko je ona žanrovski, ponekad i trivialna, ona zaista korespondira sa našim životima. I pozorište čini mi se da ima smisla jedino ako se ljudi u tim često večnim temama, recimo, a u suštini u tim velikim tragedijama, to su uvek iste priče, uvek su to iste teme ispričane na neki drugi način. Uvek taj, recimo, ovde odnos umetnika i vlasti, pa on je vekovima u raznim društvima i tako samo poprima malo drugačije oblike i ponekad to izgleda drastičnije, ponekad je toliko vidljivo i jasno i očigledno, ponekad je apsurdno, ali u suštini to je uvek isto. I Molijerov odnos sa ovim Lujem 14. i odnos umetnika sa vlastodržcima u ovom vremenu, pre nekoliko decenija, to ide po jednoj uhodanoj, otprilike, matrici. I sad kad je dovedeno do apsurda, kao u ovoj našoj predstavi, i kad je toliko duhovito, onda je meni žao da bilo ko, koga upoznam ja često, neki dan sam upoznao na aerodromu čoveka koji me povezao, pa sam ga pozvao. Na letovanju sam upoznao ljude, pa sam ih odmah pozvao na predstavu. I veliko mi je zadovoljstvo što... Pa nije ni čudo što te ljudi toliko vole. Gledaj. Ali ja tu predstavu volim. Imamo još dve važne teme i volila bih da pomenemo... Da sam deo toga. Pa neosporno. I puno pozorište govori o tome. Međutim, krenula je serija Vera.
na RTS-u. Mi smo pričali tada pred premijeru filma, mada je, koliko se ja sećam, više si ti hvalio Jovanu Stojiljković, koliko je ona magična i neosporno. Ja, nakon što sam videla film, razumem te potpuno zašto je to bilo tako. Što se tvog lika tiče, danas znam i koliko je on ključan, nećemo davati šta, ali nekako zaista je ključan za celu radnju. Koliko će on imati više prostora u seriji? Hoće li biti tako? Svi mi koji smo se pojavili u filmu imamo u seriji nekoliko scena više nego u samom filmu. I imamo više prostora i čini mi se da ta tema je nekako sad će više u seriji da profunkcioniše i cela ta priča i da će se bolje razumeti motivi, da će se bolje razumeti razlozi zašto je uopšte ta priča pričana. Ja sam sad pogledao, sad je počelo emitovanje pa sam pogledao, ali sa mlađom ćerkom sam gledao i njen prvi komentar je pa stvarno je ova Jovana fenomenalna. Zato što ona koristi, ona zaista u svakom trenutku, ona je nekako osetila i taj lik i tu ulogu i tu priliku koja je se ukazala i ona u svakom trenutku stoji iza onog što igra, zna šta igra i jako je duhovita. Na kraju to je jedan tragičan lik, ali ona to igra na jako duhovit način, talentovan. Ona nosi celu seriju na način kao što nosi ceo film. Da, očigledno da. Da. Koliko ima epizode, Vera? 10 epizoda. Znači, tokom 10 epizoda. I da popričamo malo o nečemu što ti već dugo želiš da radiš, a to je ta serija Nobelovac i čuveni Ivo Andrić, za koga mi deluje da je tvoja karijera nekako neraskidivo povezana sa njim. Pa sticajem okolnosti, ja sam se pojavio u liku Ivo Andrića nekoliko puta, a onda sam na nagovor gospođe Vide Grandić, ona je bila direktor kulturnog centra Banski dvor u Banja Luci, ona me nagovorila da to uradim, zajedno sa Ljiljom Mrkić Popović, doktorom, profesorom dikcije. Ja sam 2001. godine priredio iz romana Na Drini ćuprije jedan tekst, jednu celinu od sat vremena i to govorim već 20 i nešto godina. I onda, pojavljujući se par puta u liku Ive Andrića, u nekim filmovima i serijama, i u filmu Žućko sam se pojavio, u Lajanju na zvezde, u TV film Znakovi, pa onda Proleće na poslednjem jezeru. I dovoljno je. Ti si sad za nas Ivo Andrić. Nekako je, da, došlo vreme. Ponekad ovi neki sajtovi ozbiljni kad pišu o Ivi Andriću, stave moju sliku. Za mene. Čekaj, ne može bolje, jel da? Pogreše, da. To mi se sviđa. Ja sam već nekoliko godina se pozabavio, angažovao sam scenariste Ivana Velisavijevića, Jelenu Mijović, Aleksandra Novakovića, da tu bude pomoć. Kreatori serije sa mnom su Vladimir Roganović, Ivan Velisavijević i mi sad nekoliko godina pokušavamo da nađemo način kako da ispričamo jednu priču o Ivi Andriću i čini mi se da smo, našli smo dovoljno dobar način da to prihvate u RTS-u. To je dobilo dobre recenzije kod dramaturga, kod uredništva i tako. Potpisali smo ugovor. I ja sam, na primjer, jutros na nekim scenama radio. Neke scene kada Andrić prespava kod Lize Jelušić. Ona je bila nastojnica tu, bila je žena nastojnika stana u Prizrenskoj. I onda sam sa scenaristima jutro se raspravljao da li te scene da ostanu ili ne. Ja sam hteo nešto iz flashbacka da ih izbacim, ali posle tog dana i te jutrošnje rasprave dođem danas na jedan ručak, sretnem se sa jednom osobom koja živi u toj zgradi, koja je poznavala Lizu Jelušić i koja priča kako je ona pričala, kako je Andrić tu jednom prespao. Potpuno danas u danu... Dobiješ znak da mora da ostane, je li tako? Već sam ja se predao, već sam rekao u redu nek ostane. Ali dobijem potvrdu da je to u redu što je ta scena ostala. I dobijem potvrdu da smo mi na nekom dobrom putu da ispričamo jednu zanimljivu priču o tome kako je taj čovek, koji je bio dosta usamljen, on kaže i u našoj seriji, a rekao i u životu, na vest o dodeli Nobelove nagrade, je rekao da mi je bar majka živa, pa da ima ko da se raduje. Mislim da je on najogovaraniji čovek u našoj istoriji kulturnoj. Mislim da kada se objektivno sagleda šta je sve taj čovek uradio, ne samo njegovo delo i ne samo percepcija njegovog dela u svetu, dobio je Nobelovu nagradu, ali kad se ti neki gestovi
njegovi ljudski, tih koji odbio je da potpiše apel u saradnje sa okupatorima protiv partizana ove Nedićevske vlade. Poklonio je celokupan iznos Nobelove nagrade, to je u vrednosti otprilike recimo $1 milion, razvoju biblioteka u Bosni i Hercegovini. Ajde da nađemo i vidimo ove pise, neke vajne, da ne pominjem sad imena. Pa dobro, nećeš i daći. Imena koji su učinili takav gest. I još gomilu, odbio je da objavi bilo šta za vreme okupacije, rizikujući time život. A kad se pomene Ivo Andrić i kad ja sad pričam o tome kako ću snimati tu seriju i tako, svi me pitaju da li postoji ona priča kako je on svom kumu preoteo ženu, da li postoji ta kako je vodio ljubav sa ženom svog prijatelja, što ničim nikad nije ni dokazano. I sve te trivialne stvari nekako nadilaze ove činjenične stvari koje govore o njegovim vrlinama. I ja sam bezbroj puta čuo, jer sam pojavljivo sam se u tom liku, pa onda njegovi savremenici su pričali o njemu, pa pričaju recimo o njegovom sebičluku, tvrdičluku i tako. O sebičluku čoveka koji je celokupan iznos poklonio za razvoj biblioteka, bacio to u bunar bez dna. Ali uzbudljivo je znači sad raditi na tome. Mi počinjemo snimanje 1. septembra. I ti ga igraš u jednom periodu? Ja igram u periodu od 41. do 61. Mladog Andrića u periodu od 14. do 18. tražimo, tragamo za njim. A niste ga još našli? Ne, nismo još. Evo sad krećemo u pripreme. Neki dan smo dobili nazad ugovor. Jer ta potraga iziskuje i neka sredstva koja nismo imali. Sad ćemo ih imati. I ima više od 100 likova i sada smo bukvalno krenuli u pripreme za to snimanje koje će početi 1. septembra u Višegradu. Pa ćemo onda iz Višegrada ići u Travnik, iako je on iz Travnika došao u Višegrad. Pa ćemo ići u Herceg Novi, najveći deo ćemo naravno snimati u Beogradu, ali nadam se da ćemo stići i do Stokholma. A kaži mi, Tiko, koga još možemo da najavimo u ulogama u seriji? Pa nisam objavio, nisam ja tim ljudima još javio. Da, jel smijem ja da ih javim ovako preko ekrana? Ne, ovdje ja znam, Selma Alispahić će igrati Milicu Babić, Vladan Gajović će igrati Rodoljuba Čolakovića, to je već dogovoreno, to smijem da kažem, ali ima puno ljudi koje smo mi već upisali tamo. A čekaj, ovako, kad meni ovdje piše Dara Đokić kao Isidora Sekulić, je li to dogovoreno ili je to nije obavešteno još? Nije. Ko vam je dao taj? Pa ne znam. Nije. A nije? Nije. Sad evo, nije trebalo da pričamo o tom. Da, da ne pričam dalje, mada su super imena. Ne, ne, ali nije, to nisu tačni podaci. Nisu tačni podaci. Evo, vraćamo papir ovdje. Dobro, kad ćeš krenuti da obaveštavaš ljude da počinju da snimaju 1. septembra? Pa kad budem napravio tačan plan snimanja, znači mi počinjemo 1. septembra, ali u pitanju je 8 epizoda, bit će tu 66 snimajućih dana i kad napravimo raspored snimanja i kad budemo zvali ljude, onda moramo da im kažemo, vi biste bili angažovani tad, jer neće svi snimati u septembru, neki će snimati u novembru. Kad je realno onda da mi gledamo Nobelovce? Pa ja mislim sljedeće jeseni. U stvari to već će o tome odlučuje RTS, oni to znaju i meni je važno sad to da uradimo kako treba. To je veliki je to izazov i to mene veoma raduje. Volim te velike izazove. A voliš i Andrić? Dosam. A ja volim kad mi dođeš. Puno ti hvala što si bio i baš mi je nekako lepo da imamo onako toliko lepih stvari da pomenemo. Pa da, imamo, evo, nismo pominjali, turneja je bila kod vas, eto, ja sam isto tu bio producent i tako sam srećen da taj film, posle, evo, 15 godina od kada je snimljen, čini mi se sve nekako na bolju percepciju nailazi kod publike i Goran Marković i ja smo se vidjeli neki dan, pa kažemo, eto, da smo samo to uradili. Svetozar Cvetković je bio producent zajedno sa mnom na tom filmu, pa kao u redu je I srećni smo što tako nešto što je snimljeno pre deceniju i po, publika danas percipira na tako lep način. Hvala puno, Tiko. Hvala. Hvala najviše. Tihomir Stanić je bio među nama.